Znam da si radio mnoge poslove različite, ispričao si nam i sinoć u razgovoru kad smo se čuli preko telefona, da si svašta nešto radio sve do trenutka dok sada se osjećaš potpuno bespomoćno i psihički i fizički. Pa jeste, bilo je epizoda, ovaj, zaista kad sam, valjda to kod čovjeka je mlađi, uhvatiš se ti i sa panjevima, radio sam pakovanje kamiona, kineska roba, fizikalija, gde god je danas suštini je tako, nažalost, gde god čovjek ode, budeš i majstor i fizikalac, i većinom, pa, to su neki fizički poslovi, sve sam mislio mogu, snalazio sam se, nisam mislio da je sve do mene, sve rekao, aj, kao danas je tako, sutra, ali vidi, znači, vidio sam da vremenom već zaista fizički, ne, čim se uhvatim su neki fizički rad, sutra ne mogu da funkcionišem. I onda nekako su ljudi se malo kao, aj, foliraš se, aj, kao, nećeš da radiš, lenj si, niko nekako da poveruje da ti zaista nisi u stanju, da jednostavno ne možeš, želiš. A nekako ja gledam kroz ovu sliku od uvek, vidim ako, opet kažem, ako verujemo u gospoda, ako vidim da sam sprečen da radim za te poslove, možda nisam ni rođen za njih, nego jednostavno ovaj talenat mi na taj način gospod me usmerava, nekom to može kao delovati Da, s Božja obzirom da si kazna, samouk, da ali nisi završio ni školu, da, ni ništa. od uvek to gledam kao Božji talenat, ne moj, zato što to je jedina stvar koju nosim sa sobom, moj alat, da kažem, nije brusilica, nije čekić. I jedin nešto što ne gubim rutinu, svaki posao čovjek koji radi mora stalno da bi ga radi da bi bio bolji, bolji ili da ne bi zaboravio čak i sa tom brusilicom ili bilo čime, aparatom za varenje. A ja ovaj posao, koji crtanje mi je jednostavno, ne zaboravljam ga, znači uvek, kao da mi je uvek u džepu, uvek je sam, znači, vidim da je to zaista nije moj dar, znači nešto što sam ja zahvalan Gospodu, ali nekako, nikako da mi se, jeste da sam zaista imao prilika, ali to je moja mladost, propustila te šanse koje sam imao u to doba, ali sam uvek mislio da ću, ili jureći za ovim drugim poslovima egzistencija, i onda se propustiš tako i eto, dođeš u takvu situaciju. A što se tiče radova, videla sam ima različitih motiva, različitih tehnika, to mi je zaista nebitno i neke radove sam namerno radio na jedan način, neke na drugi, zato što i tu bilo tih ljudskih, evo ti ovako, što ne onako, ja namerno uradim onako od kontra, i sve samo da bi dao drugima Pokazao da može to pokazano da tako. može i tako, da može i ovako. Našalio sam se malo juče, kažem, ekser da mi date, ja ću na zidu nacrtati bilo šta ili uraditi, Znači, tako da tu ima pregršt tema, većinom su da je to tako, valjda sam ja u tom sad periodu duhovnosti i uvek se provlači neka duhovnost, ali neka, nisu to tek tako teme, neke odabir, bilo kakav, nego jednostavno, ja imam neki naziv albuma My Life, My Pain, My Peace, znači sve tu nešto iz mog dela života, neki, svaki pejzaž je stvaran, svaka motiv je neka moja, mnogo umetnik utroši energije sebe samoga u to što radi, i ljubavi, i nervoze, i suza čak nekada, i razočarenja, i sve to stavlja na taj crter, tako da zato cenim tu umetnost, jer nije to nešto što, znači zaista provedeš sebe tu, ostaviš svoj pečat. I tu nema laganja, to si ti, to je tvoja duša, to si ti, znači. S obzirom na sve one radove, tvoj život je bio jako turbulentan, prošao si Jeste, sve i svašta. da, to ko mi bliže zna, prijatelja, tačno zna da, zaista, baš turbulentno, što se kaže, Vidim i i po uvek se vidi. nazivima slika koje Pa, si... otprilike, ja neke nazive imam, neke ne, neke, još uvek, obično umetnicima, pescima, žene, obično su davale nazive, Da. to ti je vjerojatno poznato, nazive i slika. I onda tako, otprilike, to, za svaku od njih bi imao po neku Tebi svoju bi svakako priču. značila neka pomoć u smislu neke samostalne izložbe, To je nekako iskreno da se nešto nekako, konkretno desi sa svim tim tvojim radovima. ceo život ja to i radim, ranije sam delio prijateljima, svima, i onda sam
savetom nastavnika Milana, koga znaju svi u gradu, ovaj, davno on to meni rekao, to pamati još iz škole, čuvaj, čuvaj radove, kaže, vidjet će kako napreduješ, kako to, ajde jednog dana, kao sada, na primjer, moraš negde se pojaviti i da vidimo šta si radio, ja ne mogu izvoditi jedan crtež i kažem, je to je to, nego moram imati materijala. I onda sam rešio da sakupljam, i onda sam tako rešio da sakupljam, pa, a uvek sam težio i sanjao da davno, da ikada, zvori, da mi to bude jednostavno poziv i da ikad napravim neku izložbu samo za sebe i da sam, ono, ne bude bukvalan, ali da kažem da mi je to za kraj za života, kao, bio bi zadovoljan sa jednom izložbom i rekao bih sebi, eto je to, ispunio si ono što ti je Bog dao talenat, znači ti si to uradio, tu je kraj. A šta će dalje biti, da li ću se ja razvijati i to, ali uglavnom bi prema, da kažem, Gospodu i prema svom talentu ispoštovao bi bar taj talenat. Jer sećamo se priče iz Evanđelja o umnožavanju talenata, pa da ne budemo i za talenat sakupani, onda mi je to tako otprilike da ne idemo, da ne budu zaista.